Gradska uprava za zaštitu životne sredine Novog Sada pokrenula je projekat Zeleno prevaspitavanje odraslih, kako bi ukazala na značaj zelenila u urbanim sredinama. Projekat je namenjen učenicima srednjih škola koji će moći da edukuju odrasle o značaju zelenila u očuvanju zdrave životne sredine. Zašto smo se odlučili da mladima damo reč? Iz dva razloga. Prvo, mladi ljudi poseduju izuzetno veliku snagu i entuzijazam i imaju moć da iniciraju promene u društvu. Drugo, budućnost pripada njima. Ono što radimo danas, za nekoliko decenija će biti njihova stvarnost. Znači, posledice naših današnjih akcija i delovanja će njih dočekati kada budu zreli ljudi. Zbog toga imaju i puno moralno pravo da utiču na ponašanje odraslih. Ideja da se mladi angažuju u edukaciji odraslih je nova i originalna. Đacima će u tome pružiti pomoć profesori u školama i priručnik koji je Uprava za zaštitu životne sredine osmislila za njih. Napisali smo uputstvo za zeleno prevaspitavanje odraslih u kojima im dajemo detaljna uputstva kako da naprave recimo pozorišnu predstavu na ovu temu, napišu literarni rad, naprave foto izložbu ili naprave prezentaciju, a zašto ne i neku radionicu za odrasle. Mislimo da učiti nikada nije kasno i da svi mi imamo ponešto da naučimo naših mladih. Realizacija projekta je predviđena u toku trajanja školske 2010-2011. godine. Ovo je još jedna u nizu akcija Gradske uprave za zaštitu životne sredine, u čije prioritetne aktivnosti spada i kontinuirana edukacija građana po pitanju ozelenjavanja i očuvanja zelenih površina.